proveru statističke potrošačke korpe napravili smo u najjeftinijoj prodavnici u gradu, SOS Marketu, i kupili namirnice za jedan prosečan ručak. Jedno pile, krompir, luk, kisela pavlaka, hleb, kilogram mandarina i mleko, kad ga već ima. Ceh 644 dinara. Jednostavnom računicom dolazite do toga da vam mesečno samo za ručak ovakav treba oko 20.000 dinara. U to pritom nije uračunat doručak, večera, novac za hemiju i kozmetiku, a ni režije. Drugačije od statističara računaju i građani. Zavisi kolika je i plata. Ona poslanička dobra je, a ova naša nije dobra. Pa koliko? Pa koliko? 40.000 sigurno za četvoročlanu porodicu, za hranu se potroši. Za mene samo nema dnevno šta, 1.000 dinara, ono naj, da ne kupim ni meso ni ništa. Ja možda glupo odgovor, ali to je to. Znači 100.000 treba za hranu i šta je to još predviđeno za sok i tako. Koliko te veći to? Pola kilograma. Ovakvu gužvu u mesari možete vidjeti samo vikendom. Radnim danima slika je drugačija. Pa dnevno 500-600 grama za jednu porodicu od 4 člana. Da. Ko ima, kupuje na više. Ko nema, uzima ih po 150 grama levena, 100 grama. Za dve godine dinar je oslabio u odnosu na evro 28%, a inflacija potrošačkih cena stigla je do 17%. Kada se pad standarda izračuna po postojećoj formuli, računica je ovako. Najbitniji pokazatelj je ukupna masa zarada u poslednjih godinu ili dve i po tome se, budući da je pala zaposlenost, možemo onda videti da je pala u proseku, da je pala kupovna moć. Kad su u pitanju penzije, ukupna masa penzija je značajno realno opala, budući da su one već blizu dve godine zamrznute. Drugačije podatke o kvalitetu života građana Srbije ima i Udruženje za zaštitu potrošača. Ako će nam davati stalno lažne statističke podatke i olakšavati nam život na taj način, da je potrošačka korpa 40.000, da je potrošačka plata 30 nešto hiljada, a zapravo realnost oslika sasvim nešto drugo, da vam je sad za minimalnu prosječnu porodicu potrebno preko 60 nešto hiljada dinara, da bi živjeli koliko toliko normalno. Ako znamo da prosječne plate nisu 30.000 dinara, kudi kamo su niže, šta je sa platama u Beloj Palanci, Pirotu, odakle god ne? Prema poslednjim podacima Republičkog zavoda za statistiku, prosečna plata u Srbiji iznosi 34.400 dinara. Nešto bolji prosek ima Beograd, 42.400 dinara.